Dobrodošli još jedan epizodu, kao što vidite, danas igramo Clash of Clans, opet posle toliko dugo vremena. Ićemo sada da pravimo troll bazu. Vidjet ćete, jako će ispasti cool troll baza, pokušat će napravim što bolju. Vidio sam da mnogo likova snima troll bazu i onda sam odlučio i ja, eto, da pokupim prvo Dark stvarčice. Uzem malo čini. Malo sam se popravio, evo vidite. Sve mi je skoro na maks, uskoro ću tamo halo 8. Samo još zidove i vojska i to je to. Idu mi zmajevi na drugi da nisam rekao. A koristim njih. A onda kažem da pozdravim YouTube. Neox, eto da niračići. Ovo. Tebi ne imam zmaja kod. Ne, okej, idemo gore. Nacija. Haj tebi Giant. Da doniramo ljudima. Ogi, sorry, morali smo ti donirati, to nemam ništa drugo. Eto. 1, 2, 3, 4, 5. Pitam. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, ljudi. Ne. Nećemo tako gledati, nego ćemo staviti, izvinite malo ljudi, vojska u pitanju. Eto i tri jače. Evo ga, vojska je spremna da se napravi Hog Rider i tu ja pokačujem neke napade s ovom trupom, ako ima. Ima jedan s dobrim mutom. Da ljudi, evo ga, gledajte samo ljudi ovaj napad. Pa se tu da radim da nešto banke su i da bomba. I tu se startuje vrsta na nekako bio Entahaku, ali uspješno se odgovore. Neki Blizzard bačeva. Onda smo nekako sandala. Onda smo tu da se vidjela s nekako ispravljena tako da što ne znam kako da nam treba. Nisam da postijala još. Nisam da strijala, ja sam igrala nešto. Znači, ja sam nešto, ali sve ne. Gdje sam došla? Tu sam kao već polako. Morat ću ti poslučiti logično zašto da me ne Darka sam, kako je previše. Ovdje sam ja isto lud. Da. Nije pravo tako. Vidite lice stvarno. Kako sam ne želim. Ljudi, šta vam? Ne, vidite loot koliki je bio, znači jako velik loot. Meni se svidao loot.
mnogo, ajmo se mi skoro nisu stavili staviti. Ok, 2 stavimo. Ok, ljudi, sve se žele u epizodi, to je da vam pokažem klan ovdje. Vidite, to je klan. Beautiful. Ja sam lider, uđite ako već niste, znači dobar je klan, aktivni smo, nisu sad najaktivniji, ako vi pokušate da uđete, 100% ćete biti primljeni, šta da vam kažem. Tu klikujemo neke neaktivne igrače, evo pozivite. Evo, ajmo da mi pokažemo njegovu bazu. Njegova baza je jako dobra. Dobra je baza, samo da upgrade zidere. Ajde fenzere, no ima tu i Canon, ali dobro, on će sve to upgrade-ati, dobra mu baza. Zid, pa dobro, ocena 7, što vam kažem, dobra baza nije loša. Kao nekima da su zidovi. Loši. Ajmo nešto prvo da vidimo, jel tu jest. Koliko ja znam, ja mislim da njih dvoje imaju istu bazu. Da je moju kopirao bazu kikovo bi ga za 2 sekunde. A moju bazu sad ću vam reći kako kopira XX parkour majstor. Ubit ću te. A ja sam samo kopirao, on ide samo na razred, najbolji mi kao on kopira. Malo slabi su moji defenderi. I da vam kažem, nova update idu. Ja nisam ja više snimao od update-a ta Hali 11. Možda jesam, ne znam. Ajmo idemo next. Evo ga, wow. Dobro, tu je neka trupa nova izašla. Vama svim bliznamo vidite tu ovaj Baby Dragon. Miner. Ja sad vam pokažem kako je bilo koji nema filmu. Upravo na vojsku. Ima mnogo vojske se manje. Ovo gradimo se vidi. Nije neaktivno reći. Aktivan je mnogo. Ja sam isto ponekad aktivan mnogo. Zašto ljudi pokušavam u bolje, da odemo više u dan, ali 8 bit će im mnogo lakše. Wow, Canon je novi. 14 level Canon. Wow, ovo je nova trupa, svi imaju to. 24 Valkyria vidite. Wizard, nema pojma zašto. Ljudi, uđite u klan, bit ćete u varu, šta da kažem, znači, sve sam kupio moguće, znači sve naravno ugato, sve skupo, ovo, sve kupljeno, ovo, sve. To je bilo to što se tiče ove epizode pokazivanja update-ova i mog klana. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!